koliko je sistem funkcionisanja, odnosno način funkcionisanja Narodne skupštine otežan pod pandemijom? Ili ima poslanika koji su zaraženi ili oboleli? Pa ima, naravno, kao i uopšte u stanovništvu, ima i među poslanicima obolelih od virusa COVID-19, ali na sreću taj broj nije tako veliki i nismo do sada imali teže slučajeve oboljenja među poslanicima. Ovde postoje stroge mere koje se svi moraju pridržavati, vezano za nošenje zaštitnih maski i tako dalje. Znači, primenjuju se, kao što ste primijetili, to je još urađeno pre nekoliko meseci, da su svi poslanici između odvojeni određenim zaštitnim staklom. Tako da Skupština jednostavno kao najviše zakonodavno telo, odnosno najviše predstavničko telo, nosilac zakonodavne izvršne vlasti, mora da funkcioniše i u ovim uslovima. Mi nemamo, nažalost, sada se, znate kako, kao i ova, kao i ovaj forum, znate, sada je u svetu sa uglavnom te političke aktivnosti na međunarodnom planu, a i na unutrašnjem političkom planu, sve više organizuju putem raznih online platformi. E sad tu, ako mogu tu da vas prekinem, da li bi u slučaju, ako bi došlo do totalnog zaključavanja, daleko bilo, ali može da se desi, da li bi Skupština Srbije bila u stanju da radi na daljinu online? Ne, zato što za to nije neophodno samo da... nije neophodna samo dobra volja, potrebno je da se steknu svi tehnički uslovi za tako nešto. Za to je potrebno, vi znate da je Skupština veoma komplikovan sistem i za sam taj informacioni sistem koji se koristi za rad Skupštine u samoj sali. Znači, tu je potrebno od evidencije prisutnosti do potvrde kog se kada... identiteta poslanika, pa do toga prijave za reč, replika i na kraju krajeva sistem glasanja. Znači, taj sistem od 250 ljudi koji može da učestvuje u glasanju i to nije realno brzo napraviti. Na tome se može raditi, ali to za sada, i to je izuzetno naravno skupo, ali na kraju krajeva nadam se da nećemo biti prinuđeni na tako nešto. Kažu da je vakcinacija rešenje. Inače, samo da dodam, inače sam taj sistem u Skupštini je veoma zastareo, on je još prošlog veka. Sam postojeći informacioni sistem. Naravno, niko nije o tome razmišljao ranije, to je sigurno obaveza i dobro bi bilo, čak ni poslovnikom nije predviđeno Skupštine da može Skupština zaseda online, ali je to manji deo problema poslovnih. Bitno je stvoriti tehničke uslove, jer znate šta, mnogo je lakše napraviti, imati ovakve tehničke uslove za jedan forum, ali Skupština mora da zaseda u punom smislu te reči, uključujući i samo glasanje koje mora da se desi na kraju rasprave. Da, otvorili ste sad zanimljivu temu kojom će se javnost baviti verovatno narednih dana, ali da kažem, rešenje za ovu situaciju kažu da će biti vakcinacija. Da li ćete se vi vakcinisati, da li ćete tražiti od poslanika da se vakcinišu da bi mogli da nastave da rade u Skupštini? A mi smo danas imali intervenciju jedne narodne poslanice koja je tražila povredu poslovnika u tom smislu da je primetila da neki poslanici ne nose maske. Što, na primjer, nije nigde predviđeno ni poslovnikom, ni tako dalje. Naravno, poslovnik u tome nije prekršen, ali su prekršena neka pravila koja bi trebalo da važe za sve građane. U tom smislu i kada bude bilo poznato za koja će vakcina uopšte biti dostupna našoj zemlji, vi znate da i ovde kod nas postoji to takozvano akreditaciono telo, odnosno telo koje odlučuje o tome koja je vakcina prihvatljiva, koji sertifikat će se kome dati, sigurno sam da će postojati jedna opšta društvena akcija na vakcinaciji. Vakcinacija jeste deo
tog modernog sistema borbe protiv određenih bolesti. Ovde je problem u tome što ta vakcinacija treba da bude, ta vakcina treba da bude, kako to i lekari definišu, ali i u samoj Evropskoj uniji je to definisano, ona treba da bude, citiram, efikasna i bezbedna. Efikasna da je, da zaista deluje, a bezbedna, a to znači da nema negativne posljedice po one koji, koji prime tu vakcinaciju. Obično farmaceutske kompanije u svetu ne žele da preuzmu odgovornost za, pa se potpisuju razni aneksi ugovora da oni nisu odgovorni za vakcinu. Imajući u vidu ozbiljnost ove sada situacije, pošto mi nismo imali odavno ovakvu pandemiju sa ovakvim brojem mrtvih, sigurno je da će ova tema biti veoma aktualna u narednom periodu i da će biti mnogo i između ostalog politizacije svega ovoga. Što se tiče Srbije, Srbija, kao što ste videli, čuli ste i od predsednika i od svih drugih državnih funkcionera, da je Srbija obavlja sve pripreme i aktivnosti na obezbeđivanju, odnosno da ima pristup onima koji će prodavati tu vakcinu. Jer čuli ste juče šta je rekao direktor Svetske zdravstvene organizacije, potpuno u pravu. Znate, biće veliki kolaps tog sistema zato što će svi želiti da kupe vakcinu, možda neki neće imati para, neke siromašne države, što će podrazumevati pomoć i Svetske zdravstvene organizacije, ali i drugih međunarodnih organizacija i institucija, ali opet sa druge strane i bit će važno da li ćete dobiti količine koje su vam potrebne. U tom smislu je svakako za nas bitno da mi možemo da dođemo i na sve strane sveta praktično do te vakcine. A da li će se poslanici vakcinisati? Ja lično naravno hoću kada naša akreditaciona tela ustanove koja je ta vakcina koja ispunjava sve certifikate. Ali ćete tražiti od poslanika da takođe se i oni vakcinišu da bi mogli nesmetano da rade u Skupštini? Poslušajte, naravno da ja ne mogu da tražim od poslanika nešto što nije u mojoj nadležnosti, ali će naravno svi oni kao odgovorni ljudi donositi odluku o tome. Mislim da ogromna većina građana će imati odgovoran odnos prema ovom pitanju. Moram da vas pitam i kao predsednika stranke sada, kako će socijalistička partija, na čemu će insistirati kada je u pitanju otpor privrede, odnosno spasavanje privrede u krizi izazvanoj pandemijom? Koje su to stvari koje su vama izuzetno važne? Ja mislim da je Srbija veoma ozbiljno i možda čak i pre drugih zemalja shvatila i maksimalno radila na dva cilja, a to je da pomogne privredi da lakše prođe kroz period krize i drugo da svim građanima, odnosno svim ugroženim grupama i pojedincima, pruži dodatnu zaštitu dok kriza traje. I sa ove distance od nekoliko meseci možemo slobodno da kažemo da su oba ova cilja ispunjena i da i najvažnije i najuglednije svetske ekonomske institucije odaju priznanje Srbiji za napor kojim je očuvala dobre ekonomske parametre tokom krize, koja je pokosila ceo svet, ne samo u zdravstvenom smislu, u smislu života ljudi, nego i u ekonomiji. To je priznala i Evropska unija, da je Srbija najuspešnije izašla na kraj sa ekonomskim nevoljama od svih zemalja u regionu Istočne Evrope. U tom smislu će stav ne samo naše, moje partije, nego i uopšte, to ste već i čuli, stav i predsednika Republike i vlade Srbije i znači najveće stranke koju vodi predsednik Vučić, Srpske napredne stranke, jeste da treba nastaviti sa tom tendencijom pomoći privredi da lakše prođe kroz period krize i naravno, koliko je to moguće, pomoći svim građanima, svim ugroženim grupama, pojedincima, da jednostavno se svima pruži zaštita dok kriza traje. Koliko će kriza da traje, u ovom trenutku mislim da to niko ne može da kaže. Kada je to mnogi upoređuju danas sa španskim gripom, odnosno španskom groznicom, otprilike ta
epidemija ili pandemija u to vreme nije postojala kao pojam, ali nije bilo međunarodno tela koje bi proglasilo pandemiju, ali je, kao što znate, bilo je zaraženo, ja mislim, milijardu ljudi, da se broj žrtava bio između 50 i 100 miliona i trajala je otprilike dve godine. Tako da mi moramo da se pripremimo da svima, da sačuvamo zdravlje naše ekonomije, ali i da sačuvamo zdravlje